Pozdrav nitri moji, dobrodošli u još jedan video na mom kanalu. Ovog puta igramo zuba quiz, tak da brzo izgrmite sa lajkom ako želite još zube. I naravno, tko se slučajno nije subscribe-o, nek se subscribe-a da uđe u najjaču ekipu šnitra. Veliki pozdrav za ove tu ljude koji su me zapratili na Instagramu. Ako i vi želite pozdrav, zapratite me na Instagramu i dobit ćete ga u sljedećem. Pa... ima neke logike. Nitri moji, ako znate ko je ovaj zuber pored mene, brzo lajkajte video. Ako ste 100% sigurni, zašnitajte subscribe. I da, 3, 2, 1... naravno da je to bila Shelly, moj najdraži zuber. Znači, ako ste pogodili, brzo to napišite dolje u komentaru. A mi sad idemo u zuba quiz. Tri moji, evo da se samo kvizu, znači ovaj kviz je napravi jedan gospodin kvizi, tako da ćete imati link ovog kviza u opisu samog videa ako želite možda još jedno pogledati ili odigrati to sa vašim prijateljima. A sada igrate ovo sa mnom. Ako znate odgovor na svako pitanje koje bude, napišite to dolje odmah u komentaru. Znači čim se pojavi neki zuber kao što je ovaj tu sad na ekranu, vi pišite odgovor odmah u komentare da vidim koliko ste dobri. Svako ko pogodi točnog zubera, svi dobijate srce. Tako da idemo sa kvizom. Znači prvi nam je neki, pa znate i sami, mislim ovo je neki easy je ovoga. Znači bro, nisam stigao odgovoriti, ali znali ste da se ja znam da je to majmun, da je to bio Čofi. Ovaj tu je vjerovatno lav, jer pa 100% mora biti lav, zato što ono, dolji su mi svi zuberi i otprilike mogu pogoditi kak izgledaju. Ovo je lagan kviz, ja ne znam šta je on tu napravio, ali ajmo. Okej, okay, ovo smo isto pogodili. Okej, okay, štitrimo, imamo 5 sekundi da pogodimo ovoga. Mislim da je Fizi, Fuzi, Fin, Fin je bio. Fizi, Fuzi. Ah, joj, ali sam dobar. Znači, ja ne vjerujem koliko sam dobar. A iskreno, nemam tog zubira i prvi put vidim sad kako se zove da je to Fin. Ali dobro, ako ste vi pogodili, pišite to dolje u komentaru. Nemojte da vidim da niste. Ja mišljam maloga. Da vidim koliko nas ima, koliko ste dobri u zubi. Ajmo dalje. E, ovaj tu, ja... znam tko je, ali ne znam kak se zapravo zove. Znam da je gušter, mislim dolje ispod, vidite ga. Ali ne znam kak se zove, to je problem. Ko bi to mogao biti? Moli nije, nik znamo ko je. Ajmo, znači imam sad 4 sekunde da pogodim, ali ja sam već rekao, ja sam zaustavio vrijeme jer ovo meni teško. Larry je gušter, znači okej, okay, zapamtili smo, Larry je gušter. Okej, okay, ovo je jednostavno, znači u roku 3 sekunde, Moli, ovo mora biti Moli, pa... kengur, logično. Te mi reci, jesi ti pogodio da je to Moli? Napiši to brzo u komentaru, nemoj nervirati. Nemoj reći da si bolji od mene kad se ja bolji od tebe. Stani se šnitri moji, vi ste bolji. Ajmo ovako, znači ovo, u roku od 3 sekunde, ovo ću ostaviti jednu, niks. E kako sam dobar, pa ovo je niks, prvi zuber kojeg sam zaigrao. Znači, lagana priča je ovo bila. E, ovo je panda, ja mislim da je Uli, ako se tako kaže. Uli. Panda, znao sam da je panda, mislim izgleda ko šibe, tako da lagano. Ovo, u roku od jedne stotinke Shelly. Znači, stotinka. Znači da stotinki sam pogodio da ovo Shelly. Nemoj reći da nisi mogao pogoditi ovo da je Shelly. Nemoj reći da nisi mogao pogoditi. Po, Shelly najjača. Shelly najjača. Okej, okay, štitri moji, prelazimo na hard mod. Ovo je Bruce. E, sad će biti malo teže. Sad smo naučili kak se koji zove, tako da moramo biti brzi sa ovim kvizom. Znači, ovo je sad hard mod, tako da ja se nadam Duke ili ti ga Lav. Znači, najjači brawler, nije brawler, nego zuber trenutno. Znači, on je najjači. Kakav buff je dobio, nevjerovatno. Ajmo dalje. Ovo je Fini. Ako sam zapamtio Aikula, ili ti ga, pa da, Aikula, nebitno je Fini. Okej, okay, dobri smo za sad. Imamo 3 od 3. Da vidimo dalje, idemo. Larry. Gušter, isto, znači, prejak sam, moraju smanjiti na 3 sekunde, ne na 5 kao hard mode. Pošto prije toga smo vidjeli sve kak se zovu Moli, znači, ja ih sve znam, sve sam ih naučio sad. Lagana priča, idemo dalje, Jukok sam dobar, pa niks, naravno, znači, nema zezancije sa namašni tri moji, nema zezancije. Okej, okay, imamo već 505 ili 606, e, sad više nisam prebrojao. Oli, panda. Idemo dalje, panda. Lagana priča. Oni su mene našli, Zezar. Oni su meni Shelly, znači... ne laži ono, ne laži Shelly. Ovaj kviz je najlakši kviz na cijelom svijetu. Znači, nikad laši kviz nisam igrao. Piper? Piper. Ajda, žirafa. Dobro, i to sam isto pogodio.
Ja se nadam da ste uživali ovom kvizu, ako želite još, ako netko može napraviti puno bolji kviz, neka napravi. A mi, šniteri moji, se vidimo u sljedećem videu, do tada znate i sami, veliki, veliki pozdrav!